Danas se mnogo priča o ishrani i nutricionizmu, a malo ko od vas zna šta je to ekologija organizma. Upravo to ćete saznati iz ovog intervjua sa profesorom Stanišom Stojiljkovićem, koji je profesor na Tehnološkom fakultetu u Nišu. Pričali smo o mnogim temama i ostanite uz Teoriju zdravlja jer ćete naučiti mnogo toga. Profesore, dobar dan i dobrodošli u ovu emisiju, tako reći podcast Teorija zdravlja. Vi ste sigurno jedan od najeminentnijih sagovornika za ovu temu koja se tiče holističkom pristupu zdravlju. Ako može za početak, samo nam se predstavite, vi ste profesor Tehnološkog fakulteta na katedri za ekološko inženjerstvo u Nišu. U Leskovcu, Univerzitetu u Nišu, već 42. godina. Evo da krenemo... Inače sam... Hvala, hteo sam samo da naglasim da sam dugo godina bio šef katedre za ekološko inženjerstvo Tehnološkog fakulteta Univerzitetu u Nišu, Tehnološki fakultet u Leskovcu. Evo da krenemo od početka, pričamo o našem zdravlju, a jedan od najbitnijih stvari je saobraćaj u našem organizmu, kako ste vi to naveli u svojoj knjizi. Evo, možete li malo našim gledaocima i slušaocima da približite šta je to saobraćaj u organizmu čoveka, da lako shvate na prvu ruku? Pa izučavanje mehanizama rada energetika organizma, to je biohemijska termodinamika, me navela da proučim rad organizma, sistem disanja i sistem prerade hrane. Naime, mi često puta promenom načina ishrane ne rešavamo problem malokrvnosti, na primjer, ili heliobakter pylori i tako dalje. U početku, ako je to početak simptoma, može se rešiti, ali ako je duži vremenski period, organizam u zastoju, mi promenom ishrane teško možemo rešiti problem i zato je potrebno izučiti mehanizam prerada hrane u organizmu, dakle to je inženjerska fiziologija, primjer radi žvakanje ustima, koje enzime stvara, znamo da hranu treba pretežno žvakati, ona koja je za žvakanje, ne treba previše forsirati sokove koji su možda miksirani, samo na njima da živimo, zašto da ne, zatim potrebno je posle obroka ne spavati, ne nalevati se bez potrebe vodom, ne koristiti voće, kafu, slatkiše, jer posle obroka ide zanavljanje digestivnog trakta. Dakle, potrebno je pratiti i hormone i enzime u digestivnom traktu, primjer radi za vreme žvakanja, mozak dobije informaciju koje hormone da sprema u 12-palačnom crevu za preradu te hrane koju žvaćemo. Značajno je da u želucu hrana od 2 do 4 sata egzistira. Kad hrana izađe iz želuca, onda možemo leći da spavamo, i uveče pogotovo. Zatim, 12-palačno crevo je dugo 5 metara i otprilike metar na sat putuje hrana, 5 sati. Dakle, ako je u želucu 2 do 3 sata i u tankom crevu 5 sati, znači 8 sati treba da hrana iz ustiju uđe u debelo crevo. U debelom crevu, koje je 1,5 metara, hrana putuje decimetar na sat, znači 10 puta sporije nego li u tankom crevu. Tu je slepo crevo, takozvani appendiks, veoma značajan. Ja uvek govorim, to je jedan senzor koga ne treba lako odstraniti u detinjstvu. U debelo crevo koje je 1,5 metara je hrana putuje peristatikom, znači potrebno je da imamo jak venski sistem, dobar sistem disanja da bi debelo crevo kvalitetno radilo. Debelo crevo stvara toplotu, vrši selekciju hrane, pravi neke aminokiseline, što je veoma značajno, i stvara jednu grupu B vitamina koji su stabilno za nervni sistem, i na taj način, ako posmatramo organizam s aspekta digestije prerade hrane, zatim s aspekta disanja, ako mi halapljivo jedemo, gutamo vazduh, ne dišemo dobro, onda jedna arterija iz srca ulazeći u jetru, udružena sa venom portom koja iz tankog creva ulazi u jetru, nećemo imati dobar metabolizam jetre, imaćemo problema. Evo, upravo bih ukratko naglasio, ja sam shodno tome i napisao svojevremeno i knjigu Nadimanje gasovi. Često puta gasovi su neophodni, na primjer ugljen dioksid, ali se stvara metan, stvara se vodonik, stvara se nekada i vodonik sulfid, to je onaj mirisna pokvarana jaja. Ti gasovi ometaju probiotičku ravnotežu u debelom crevu i zato je potrebno raditi na trojstvu, na elementima čišćenja, na elementima balansirane ishrane i elementima energizacije. Ja bih toliko što se tiče ovog uvoda. Kad ste već pomenuli debelo crevo, neki kažu da je to drugi mozak zapravo, upravo zbog tih svih stvari koje obavlja. Zapravo, listajući sada probiotičke bakterije, debelo crevo, brajem mozak, u naučnoj literaturi sve je više radova koji potvrđuju da karakter digestivnog trakta utiče na mentalni sklop, odnosno na mozak. Mozak je koordinator, jel tako? Mi pa kada popijemo kafu ujutru idemo u veliku nuždu, a kafa nije došla do izlaza. Kafa je došla u želucu, obaveštava mozak, mozak ekspresno radi. Znači za sve te procese, čak i za tiroidu, potrebna je zdrava krv. Treba doći do zdrave krvi koja ima višestruku ulogu. Svakako da debelo crevo jeste drugi mozak. Kad ste već pomenuli krv, kako doći do zdrave krvi? Kako se to radi? Tu je naša greška što kažemo šta prvo da radim. U smislu, mi jesmo i naučeni da vidimo koji su to preparati pojedinačni, mi ćemo uzeti, na primjer, koprivu ako smo malokrvni i tako dalje, i mi na neki način negujemo bolest ako smo malokrvni. Onda treba rešiti problem želuca. Uzimanjem preparata gvožđa, svakako da je interventno u početku dobro, mada je sad laktoferin i lizozom kudikamo efikasniji u ovim savremenim uslovima što imamo zadnjih 2 godine, kudikamo su značajni za arterijsku krv. Ti parametri utiču na prvo sistem disanja, drugo sistem prerade hrane. Mi smo naučili da kiseonik svakako je tako doprinosi oksigenaciji, međutim mi udisanjem udišemo 78% azota, 20-21% kiseonika, ugljen dioksid je 0,030,04 koji je veoma bitan za disanje. Kada izdišemo i izdišemo u vatru, vatra se pali. Šta to znači? Pa mi ne izdišemo 15% kiseonika i još neke gasove koji podstiču da vatra bolje gori. Dakle, mi da bismo zdravu krv postigli, potrebno je celovit pristup organizmu imati i aspekte disanja i aspekte prerade hrane, podrazumevajući da digestivni trakt radi dobro. A kakav je uticaj savremene tehnologije i današnje hrane na rad našeg organizma? Vidite, 20. vek je uveo šećere, uveli smo nekoliko desetina hiljada dodataka u ishrani, u kozmetici, u lekovima, u okruženju, ali tako spavaća soba, IT tehnologije i tako dalje. I sve to uticalo na promenu režima rada organizma. Primer radi, previše imamo veštački zaslađivača, zatim imamo pojačivače ukusa, mirisa, to je mononatrium glutamina T620, 621. Previše ima fosfata, fosfati su veoma bitni za rad mozga i za rad digestivnog trakta, pogotovo adenosinotrifosfat za rad mišića, je tako? I taj pregršt aditiva u hrani, kao u kozmetici i u lekovima, ono nuspojave, na primjer, mi moramo u kapsuli staviti nešto što bi održalo kvalitet antibiotika, antipiretika, antireumatika ili bilo koje farmaceutske aktivne komponente, kao što je, na primjer, stearati se koriste, magnezijum, stearati i još neke komponente koje svakako imaju neko negativno dejstvo na metabolizam rada. Sve to ukupno utiče da organizam gubi svoju sposobnost da uvek bude pripravan kada dolaze neki problemi. A ta pripravnost je naš imunitet. Skup svih parametara. A da li zapravo ono što jedemo sada savremeno i kako mislimo i ta tehnologija utiče na taj naš imunitet? I kako da ga onda mi vratimo da bude u najjačem režimu rada? Vidite, mi način ishrane prvo, ako mi jedemo stalno suvu hranu, dehidriranu hranu, mi ćemo non stop se nalevati vodom, što je sasvim logično, tako. Ako mi jedemo hranu koja ima u sebi biološku vodu, šta to znači? Ako jedemo, na primjer, mesnatu hranu, jedemo povrće koje je polutermički obrađeno. To smo videli Kinezi kada brzinski pripremaju hranu. Znači, jedemo hranu životinjskog porekla i jedemo obavezno uz nju neko povrće, što je značajno. Ali ako to meso, na primjer, ima hormona u sebi, ako ima dodatke koje smo mi u koncentratu za životinje dali, pored stalno govorimo o antibioticima i tako dalje, i u povrću ako ima insekticida, pesticida, znači karenca nije prošla, sigurno da ćemo pri odgovarajućim uslovima imati previše toksičnih komponenti koje naše žuče soli kiseline iz debelog creva neće moći da odstrane. Limfni čvorovi koji jesu zaduženi za odstranjivanje, oni će nabubriti pa ćemo imati stalno neke probleme, pogotovo u žene, jel tako, sa dojkama, to je ovaj bočni deo dojki, dolaze do nagomilavanja toksina usled prevelike količine hemijskih i drugih sredstava koje uzimamo i nemogućnosti našeg organizma da prirodnim putem preko stolice, mokraće, znoja, jel tako, izbaci. I zato idemo, ovaj treći princip, na energizaciju da bi pojačali sistem izlučivanja toksina preko kože, jer značajno još nešto, mi preko kože više odajemo vode, vodene pare, nego li disanjem. I to skoro 2 puta. Ako je koža kvalitetna, ako koža nije kvalitetna, imat ćemo problem sa odstranjivanjem tih toksina, samim tim imat ćemo problem sa statusom našeg imunološkog sistema. Evo, kad ste pomenuli hranu i toksine, kako možemo da se hranimo, da što bolje izbacimo te toksine i da nam koža bude zdrava, pošto ste i u vašoj knjizi napisali da je ona jedan od najvažnijih elemenata našeg tela, upravo za te spoljni motač? Koža jeste ogledalo jetre, u principu. Mi imamo staračke pege tako sa godinama, što ukazuje da neki problem u jetri, zastoj sigurno postoji. Mi najčešće pribegavamo svežem voću i povrću, koje je i tekako značajno i kvalitetno. Međutim, ako organizam nije spreman od svežeg voća i povrća da preuzme energiju, on će stvoriti gasove, nadimanja, celuloza neće biti adekvatno obrađena. I još nešto, sve komponente slatkog veoma brzo dolaze do mozga. I naš mozak fantastično radi, pošto najviše troši i šećera, svih oblika šećera, ne mislim na ovaj beli šećer koga stalno kritikujemo, već i na prirodne šećere. On ih koristi, mi se dobro osjećamo, međutim, naš digestivni trakt i ceo sistem ne radi dobro jer nismo imali ceo tok prerade hrane i zato je sada popularna takozvana celuloza koja je teže razgradiva da u debelom crevu stvara uslove za razvoj bakterija prijateljskih, mi ih zovemo i probiotičkih bakterija, koje omogućuju rad debelog creva, nije da je samo mozak, nego stvara aminokiseline, kompleks B vitamina, znači debelo crevo bukvalno stvara kapital za nervni sistem. Koja hrana? Pa grilovano povrće možemo koristiti, imamo tikvice, imamo šargarep, mislim imamo listnato povrće koje ima u sebi oksalata i zato nije loše da kada disamo spanać ili bilo koje listnato povrće tinstamo u mleku, jer kalcijum iz mleka reaguje sa oksalatima tako da ne stvara mogućnost za stvaranje kamenca u bubregu, što se često puta favorizuje, jer mi koristimo nekada previše gvožđa, želimo kopriju, dosta da koristimo zbog povećanja gvožđa, u stvari uzimamo oksalate i oksalati mogu negativno delovati na bubrege. Znači, mi kažemo budite umereni, a ja nekada se šalim i kažem ako su ispuštena gume automobilu, kako ja mogu voziti u prvu brzinu ili u drugu ili u rikverc? Znači, dajmo da sagledamo koji su to nedostaci da bi paralelno sa elementima čišćenja koje koristimo pokušali da renoviramo one delove koji ne rade, da li je to želudac, 12-palačno, tanko i debelo crevo. Znači, ja uvijek preferiram, zašto da ne, evo da kažem, mahunarke su dobre jer rastu na lozi. Manje imaju toksina u odnosu na root, na koren. Cvekla je zdrava, krompir je zdrava, je li tako, šargarepa je zdrava, celer je izuzetno, ali nekada imaju višak možda nekih soli kao što su nitrati, pa mogu da ometaju metabolizam i zato celer, paškanat, zatim peršun se koriste u ograničenim količinama jer imaju psoralene pa mogu da izazovu psorijazu, deluju negativno, zato se oni umereno koriste. Znači, zašto da ne njih? Nisam pomenuo ren koga mi jedemo samo uz mesnate proizvode, za slave, za veselja, a u stvari ren možemo u svaku čorbu i supu staviti, ren možemo i očistiti i seckati, izblendirati sa mlekom, staviti soj i on je već konzervisan zato što enzimi rena reaguju sa mlečnim, sa mlekom, stvaraju mlečnu kiselinu koja je konzervans. Znači, kada govorimo o tome šta da jedemo, da na neki način zdravije živimo, povrće je i tekako značajno, značajne su sve semenske kulture, tako, i seme lana, i seme susama, i seme bundeve, zatim naš orah, ja kažem, na stolu, slobodno, zašto, sad je vreme posta, uvek može da stoji orah, uz obrok uzmemo 2-3 oraha, ima omega-3 masne kiseline, ima dovoljno gvožđa, ima drugih oligoelemenata koji uravnotežavaju naš organizam i na taj način mi jednim ravnotežnim postupkom testiramo sebe da vidimo da li imam gasove, da li dobro spavam, da li često mokrim, da li imam potrebu za vodom uvek. Ako imam stalnu potrebu za vodom, nešto u organizmu nastaje neka dehidratacija. Mi pijemo vodu, ta voda je možda sanitarna, ne dolazi, pere ulica, ali ne može da uđe tamo gde treba. Znači moramo kroz taj test promene ishrane da vidimo da li treba nama još neki dodatak ili ćemo samo promenom ishrane posle izvesnog vremena vidimo da je nama dobro i ok, nisu potrebna neka dopunska sredstva za čišćenje, takozvanu detoksikaciju koja je popularna. I ja uvek plediram na preparate, odnosno sirovine našeg podneblja. Mi šipurak jedemo u pekmez i pekmez. Zašto ne napravimo, imamo paradajz sos koji je konzervisan, možemo ga kupiti ili napraviti i imamo ukuvani gel od šipurka. Možemo ih pomešati, dodati origano, beo luka, to što volimo i eto nam jednog divnog proizvoda. Beo luka jeste zdrav, međutim ta sulfidna jedinjenja koja služe jetri da izbaci teške metale ako je u kapacitetu. Ako su oni u višku, neće moći, pa ćemo imati problem. Pa tako, bilirubina, holesterola, triglicerida i tako dalje. I onda mi možemo beo luka ukuvati u ulju ili ispržiti, kako da se izrazim sad. Prženje je najčešće kad radimo. Ali bukvalno u nekoj manjoj posudi, jer to je najčešće posuda za kafu, stavimo ulje i beo luka čen ne sa ljuskom. Bukvalno kuvamo u ulju kad omekša, procedimo, stavimo u teglicu, 2-3 meseca stoje, može stajati u frižderu kad nam treba, samo laganim pritiskom, on izlazi, on je sladak, ali to slatko. Japanci sada rade black garlic, crni luk, beo luk koji je pocrneo nekim postupkom fermentacije. Mi kad jedemo njega, on je sladak. Pa to što on ima sladonjav ukus, taj celer kad se izdinsta, ta tikvica kad se izdinsta, pa to su ti prebiotici u digestivnom traktu koji nam omogućuju da rade naše probiotičke bakterije ili pak neke osobe vole zelene banane. Nisu naše, ali evo, ima ih, koristimo ih. Pa ona ima tu celulozu koja omogućuje u crevnoj flori da prijateljsku atmosferu za razvoj prijateljskih bakterija pre svega. Naravno, imamo i patogene, oni su uravnoteži uvek, ali mi stalno favorizujemo, ne, moramo sveukupnu mikrofloru imati uravnoteži i one patogene koji su veoma značajni za rad našeg organizma. Osim povrća, kakav je vaš stav po pitanju mesa? Da li meso treba nositi umereno ili svakodnevno? Tu imamo razne... Pošto smo na Balkanu, ja kad sam počinjao, znate, škola zdravog života, profesor Vuk Stambolović je zvao nekoliko nas profesora da držimo odgovarajuće predavanje. Čitali smo, znate, različite popularne svetske knjige, Ernst Günther, mislim, sirova hrana i tako dalje. Mi stalno volimo sa strane agrofagije i tako dalje da donosimo nešto što traje kao godišnje doba, pa menjamo. U stvari, držim i predavanje o hilandarskom kodeksu u okviru kvantne medicine, mi treba da vidimo šta imamo na ovom podneblju, koja je to hrana i ako su naši stari koristili mesne proizvode, zašto meso, mast ne koristi? Mast je genijalna, mast užegne, ali mast u sebi ima vode, a u vodi je rastvoren protein, lipaza. Ja sam svojevremeno u jednoj maloj knjižici Mršavljenje i detoksikacija toliko pisao o lipazi da me par hiljada osoba znalo, a šta da jedem da imam lipazu? Pazite, pa svinjska masna hleba, ono što smo jeli, sa alevom paprikom koja je zdrava, sa hlebom koji je prerađen probiotičkim bakterijama, takozvani domaći hleb. Pa imali od toga lepše zdravije. Čak smo i šećer stavljali, pa kocka šećera, pa to nije otrov. ali čokolada sa kockom ili neki drugi preparat, izvinjam se, čokolada je veoma zdrava, ali ako ja to stalno jedem, pa imam pojačivač arome, pa imam boju, onda ću ja biti tiho zavaran, to su tihe droge, u proizvodima visoke profitabilne industrije, jer kad radimo moramo da održimo kontinuitet reklama, što je normalno, a mi treba da znamo koliko ćemo te proizvode koristiti ili ih privremeno isključiti, da bismo mogli meso da koristimo. Kako se meso prerađuje? Meso prvo, u klanici mora da ostaje takozvani rigor biohemijske transformacije mesa. Naši su meso stavljali u kofu, onu pocinkovanu kofu u bunaru, u presolcu, nekoliko dana. Pa onda su vadili to meso, stavili u vodu, opet u bunaru, da ono, to meso juneće koje je crveno ili svinjsko koje je malo svetlije, postane kao piletina belo. Nema krvi. Aha, znači nama krv u mesu je ometajući uticaj i to meso su prerađivali. Mi sad nemamo vremena, ali zašto sada? Pomalo slanine, može čak i dimljeni, sad se dimljeni proizvodi favorizuju, ovo što smo radili, i domaća radinost je već, favorizuje se kod nas, možemo koristiti. Ali ako mi koristimo svakog dana po 100, 200, 300 grama mesa, pa mi ćemo imati više kisele sredine u krvi. Onda ćemo imati gihtere, umu, kardiovaskulne probleme i ostale probleme. Znači, zašto da ne, ako je naše podneblje, naši stari živeli, ako je čovečanstvo koristilo, zašto da ne koristimo meso, naravno, značajne, mi sad kažemo, neću, lagana je piletina, ali piletina ima toliko hormona, jer se svetska proizvodnja piletine udvostručuje svake godine. Znači, ako je ove godine 1 milijardu tona, iduće godine 2 milijarde tona. Znači, toliko je progresivni, zato je chicken svuda popularno u svim svetskim restoranima. Zato što se previše proizvodi i najviše se reklamira, normalno mora da ima najviše proizvoda. I zato moramo favorizovati, pored ovih farmerskih gajenih, i domaće gajene piliće, koji će biti svakako skuplji, ali će biti znatno kvalitetniji. Kad se meso pominje, mi uvozimo zečeve iz Australije. Zašto mi ne čuvamo zečeve? To je veoma jedno od najkvalitetnijih mesa, mislim da je negdje oko 700-800 dinara, ali sad i ova su mesa već poskupela, znači to meso bi sigurno bilo 1200 dinara čisto meso. I ja nisam protivnik korišćenja još nešto. Mi, izučavajući ovaj program detoksa i oporavka koga radim, sa velikim brojem, da kažem, osoba s kojima smo obavljali konsultacije, ispada sada da vegetarijanci i klasični Balkanci sa mesom, kada izvrše analizu vlasi kose, vidimo da vegetarijanci, oni koji su samo na biljnoj hrani, imaju više krubidijuma, litijum je poremećen, znači i praksa pokazala psihičke probleme, jer nemaju dovoljno kompleksa B vitamina. Moraju ga uzimati. Ili koristiti neku hranu biljnu koja može da ima kompleks B vitamina. Znači, ali jedno je uzimati, a drugo je stvarati filtrirane flore. Znači, suština je da mi naš organizam osposobimo da on od hrane pravi te oligor, odgovarajuće aminokiseline, odgovarajuće minerale, vitamine, posredstvom svoje moći, svoje hormonske moći, hormoni, enzimi koji su tu. I na taj način mi sigurno da meso, kako su naši stari, pošto sam iz Leskovca i favorizuje se rošti meso, lekari kada su deca bila malokrvna, oni su govorili da dete jede ćevapčiće. Zašto? Prvo je meso kvalitetno od paunfleka i od vrata. Zatim, roštilj meso. Skara je bila od gvožđa. Ćumur je bio zdrav. I to pečenje na ćumuru ili na kamenu je najkvalitetniji oblik prerade, termičke prerade hrane. Pošto sam dugo godina na tehnologiji sušenja, hladnja, smrzavanja i analizirao sam i različite oblike pečenja u svim uslovima, svaka hrana izvrši denaturaciju proteina, termičko pečenje, kuvanje dinsne. A to je opasno. I neki naučnik kaže opasno i mi kažemo ne, to isključujem, taj aparat neću da koristim. Ne bih sada pojedinačno o preparatima. Znači, nama je potrebno, pošto sad imamo sva znanja na internetu, naravno, potrebno je doći do tih saznanja. Kao što majstor kvalitetno znaće koji će alat kupiti, ja i vi nećemo se možda snaći u alatu. Znači, postoje alati da dođemo do informacija kako mi na zdraviji način da prvo uzgojimo, zatim da preradimo meso da bi ono bilo što kvalitetnije, i mislim da, pogotovo za dečji uzrast i tako dalje, meso je se pokazalo ispravnim. Dobra je džigerica, međutim, ako džigerica ima dosta toksina u sebi, je li tako? Najbogatija kompleksnom B vitamina. Pa mi ćemo napraviti paštetu, čas to može. Ja zato kad ovo ukazujem zašto se ren koristi, zašto ananas nije naš, ali ga moram pomenuti. On ima enzim, betain, papain, koji omogućuju da ovaj višak proteina malo peglamo. Pa to radi naša dinja, to radi naša šljiva. Mi samo sušene šljive i kompote i tako. Mi ne umemo šljivu da napravimo sos, da ja sa belim lukom i sa sosom od šljive koristim neki majonez uz mesnatu hranu ili bilo koju drugu hranu. Šljiva je genijalna, pazite, izuzet, koja može biti obrađena i probiotskim bakterijama, kao što je miso supa ili japanski proizvodi izuzetno dobri na bazi soje koji imaju probiotske bakterije. Znači, mi faktički živimo na području koje je idealno, možemo da radimo i da pravimo šta god želimo za naš zdrav život, ali ja bih se vratio ono kad ste pominjali meso. Današnji moderni nutricionisti tvrde da kao meso koje se peče na roštilju je kao kancerogeno, i to je sad neka nova mainstream nauka, kao ne valja zato što zagori, pa taj garež i bla, tako nešto. Ovo ja sam to pre 15 godina čuo, mislim, to je interpretacija, meni je drag profesor Pfaff Simpson svojevremeno nastupao na RTS-u za dijasporu i imali smo dobre razgovore. Pazite, mi moramo da razumemo procese. Kada se tako kaže, ja kažem, nemojte da izlazite na ulicu. Zašto? Pa verovatno će da će vas ubiti neko. Znači, to što neko može dobiti kancer od roštilja, ovo što se sad... Pazite, zvanično je roštilj izbačen u Evropskoj uniji. I sad je prohron dat. Prohron ima nikl. Nikl je 100 puta opasniji od bilo kog oblika, da kažem, gvožđa, od one zarđale skare koja je bila, navodno nije zarđala i tako dalje. I znači, mi moramo znati mehanizme, ali mi ne poznajemo mehanizme. Mi imamo piramide, danas jedna piramida hrani druga, zato što biznis radi svoje. I ja cenim zašto nutricionizam je izuzetno dobar, ali ako razume proces, ako ne razume, ja mogu vama reći, nemojte, pazite, opasno je da izađete na ulicu, ubiće vas neko, ili je zagađena vazduh, atmosfera i tako dalje. I ta fobija zastrašivanja koja već prati odgovarajući marketing, nemojte to uzeti, morate ovaj moj preparat uzeti da bi se spasili. Morate ovaj aparat od 1000 evra kupiti za vodu, jer je ova voda opasna. Ja ću vas ubediti, vi ćete kupiti neki aparat od 1000 evra. Mjesto da kupimo onaj bokal od par 1000 dinara i nas filteri, svu vodu koju koristimo, i za piće, za zimnicu, za jela, za kafu, čajeve, filtrirajte vodu, to je prosto, jer imamo relativno dobru vodu na Balkanu. Evo, kad smo već na toj temi, šta su zablude, u modernoj medicinskoj nauci sve više se priča o holesterolu, o mastima, kako treba izbjegavati masti jer su one štetne, favorizuju se ugljeni hidrati i šećeri, međutim, neki strani stručnjaci koji nisu mainstream tvrde da je holesterol esencijalno vitalan nutrijent za mozak i da on nije sam po sebi štetan, osim ako se ne oksigenizuje putem šećera, odnosno glicira, kada unosimo puno šećera u organizam. Što znači da ako uzimamo masti sa povrćem, nećemo imati taj štetan holesterol, ali ako ga jedemo sa puno hleba, belog, ovog prerađenog, ili sa nečim drugim, on može da postane štetan i opasan. Pa me baš zanima kako je vaše mišljenje o tome. Što se tiče holesterola i kardiovaskularnih oboljenja, dosta sam o njima i ja sam uvek pominjem da je homocistein kudikamo atraktivniji za kardiovaskularna oboljenja zadnjih 20 godina u odnosu na holesterol. Holesterol je izuzetno značajan i dobar i loš. Mi često puta poremeće enzima jetre imamo, tako da imamo keratinina, višak, nije samo holesterol, trigliceridi, to je ukupan sklop. Znači, ugljenohidratna hrana u višku može stvarati višak holesterola. Ne samo meso, pazite. Značajno je jedno, da masnoće životinskog porekla 7 puta brže dolaze u sistem krvi od masnoća biljnog porekla. Ali mi znamo kada otvaramo bocu sa uljem, makar bilo to devičansko, bilo koje ulje, tako, maslinovo, on užegne i lepljiv je. To znači da biljne masnoće mogu stvarati mnogo opasnije jedinjenja nego li životinske u umerenim količinama. Znači, opet se govori o kinetici procesa. Znači, holesterol je značajan, mi smo imali starije naše koji su jeli masnu hranu, mi od viška masnoća pravimo sapune u crevnoj flori, ali od viška ugljenohidratne hrane, od šećera, stvaramo odgovarajuće deponije u organizmu, to je višak sala, kroz koje mnogo sporije krv prolazi kod ove generacije, nego li kod generacije koja je živjela 920. 930. 950. Tipičan primjer, u Japanu je bilo moderno da ljudi budu puniji, mi kažemo da imaju višak težine. Oni su bili vitalni, jer oni su stvarali od zdravije ishrane rezerve i oni su vitalni nezavisno od toga što su u odnosu na sadašnje normale imali po 20-30 kg više. Ali kad je krenuo beli šećer u Japanu, odnosno ne beli šećer, proizvodi na balogu, niko ne jede šećer, a svi jedu slatkiše, a slatkiši nisu beo šećer. Znači ne smemo reći da je beo šećer bela smrt, ne, proizvodi belog šećera. Mi pojedemo 2 kocke šećera, na primjer, kad nam treba i to je i tekako potrebno i zdravo u trenucima krize. Kad se baka, znate, kad se uplaši, ono uzme kocku šećera i vodu i to je i tekako potrebno. Ali mi zloupotrebljavamo, marketing je napravio svoje. Znači mi stalno govorimo da su slatkiši, da je beo šećer. Ne, proizvodi belog šećera su opasni i zato ugljenohidratna hrana, je li tako? Da. Posredstvom nekih masnoća iz životinjskog porekla, zato što masnoće životinjskog porekla 7 puta brže ulaze u sistem krvi, mogu stvarati poremećaj, ureologiju krvi. Kolesterol kao kolesterol me interesuje ili ne, ali mene reologija krvi interesuje. Međutim, analiza krvi daje privremeni rezultat. Zadnjih nedelju, 2, mi možemo jesti slatko, jesti salate i imati analizu koja može biti, koja odslikava taj period zadnje 2 nedelje. Ali analiza vlas i kose daje prosek za 3 meseca. Znači, mi možemo vidjeti da li je kalcijum uporemećen sa kalijumom, znači problem tiroide. Odmah idemo da vidimo gvožđe i bakar da li su dobri, da li je osoba sklona infekcijima ili nije sklona. Da vidimo magnezijum i natrijum da li su dobri. Za nadbudvržne žlezde, adrenalin, znate kad stalno imamo neke adrenaline, stalno pominjemo. Zatim, veoma su bitni amini, to je fermentisani proizvodi koji su i tekako zdravi i značajni, ali ako su u višku, mi možemo stvarati histaminske reakcije, pazite, to je najčešće sa pokvarenom ribom. Sveža riba ako se na adekvatan način ne skladišti, ne zamrzne odmah, ili ako se ova zamrznuta koju jedemo odmrzne, ona u sebi može da ima histamina koji izazivaju ova trovanja, odnosno različite alergijske reakcije i sad je moderno da mi utvrdimo na šta smo intolerantni, nealergični. Alergija je već druga stvar, ali intolerancija na hranu zbog nekih amina, pre svega histamina, koji mogu da se jave u pojedinim proizvodima, kao što je, na primjer, riba koja nije na adekvatan način skladištena, znači nije ambalažirana i ta riba koja ima histamina i termički preradjena konzerva će imati isti otrov, ne može se uništiti. Znači, to je značajno da mi u ovom procesu lepeze ishrane procenjujemo ne samo količinu hrane, nego i kvalitet hrane koju ona sobom nosi. Kakav je vaš stav o mleku? Danas isto imamo neke stavove da je mleko loše, da ne bi trebalo se daje deci, da ima razne negativne efekte, pogotovo laktoza, ako je neko intolerantan. Rekli ste mi da mleko ne mora a priori da bude toliko loše, odnosno kako ga predstavljaju danas. Znate šta, ja sam bio taj kritičar mleka, Coca-Cola, kafe, svega. Znate, kad sam počinjao, čitam knjige i interpretiram. Ali kada se uzmu mehanizmi, kad se pregleda par hiljada radova iz oblasti, ne smijem reći nutricionizam, to je ekologija organizma, inženjerska fiziologija, celokupna fiziologija. Nutricionizam je ishrana koja, ja energizacijom, pazite, čovjek može monah nekoliko godina da trenira i da diše vazduh iz azota, da stvara aminokiseline i da živi. Mislim, i to se događa, ali to su specifični slučajevi i mislim da mi na ovom podneblju moramo da vodimo računa o količini hrane. Mi ogromnu količinu hrane unosimo. Mislim da je to jedan od velikih problema za sve nas. Mislim, tu je ne samo... Unosimo više nego što nam je potrebno. I po 5-6 puta više hrane unosimo. Pazite, mi kad bi snimali crevnu floru i gasove, mi to moramo smanjiti, creva su velika, moramo smanjiti zapremnu crevne flore. Nama nadimanja smeta za disanje. Kaže, moram da spavam posle obroka. Kako spavanje posle obroka? Mislim, to je... Obično se svima prispava. Pa ne, ali zašto? Zato što nemamo kapacitet da preradimo hranu i mi stalno spavamo. To je ubitačno za organizam. Pogotovo spavanje na stomak, ako slučajno neko spava na stomak. Šta možemo da kažemo o respiratornim smetnjama organizma? One su i pre bile problema, naročito sada, pored ovih infektivnih agenasa koji su se pojavili. Hvala, spojili ste mleko, mlečne proizvode sa biokritičara, vidite. Mi znamo, i tu se navodi krava, mnogo ima kalcijum i tako dalje, sluz. Da, mlečni proizvodi stvaraju višak sluzi u organizmu. A višak sluzi odgovara i gram pozitivnim, gram negativnim bakterijama za egzistenciju, pre svega u respiratornom traktu. Znači, svi koji imaju problem sa disanjem, možda privremeno treba da smanje količinu mleka. Međutim, sir je mnogo opasni, sir je složen. Ja zato sir kažem, molim vas, nemojte jesti kilogram sira nedeljno, jedite 100 grama. Ne izbaciti. Mi volimo ekstremizam. Zašto da ne uzmem kao grčku salatu, na primjer? Grčka salata ima kockice sira, origanu, sveže povrće, milina, pa i sir je tu. Ali ta laktoza bit će prerađena. Ali mi imamo proizvode sada, da kažem, predaje membranske procese, ultrafiltraciju, gde mlečne proizvode fantastično možemo prerađivati i doterati do nivoa upotrebne vrednosti. Ali, ako mi uzimamo od 10 proizvodjača mleka, koji imaju hormone u mleku, krava ne isplati se da da 5 litra, mora da je 20 litara mleka, onda to mleko već ima reziduje hormonske u sebi, iako mi to datiramo minerološki, hemijski i tako dalje i biohemijski, ali hormoni su ometajući. Ja bih apelirao na hormone, a što tiče laktoze, napravimo jogurt. A mi smo surutku su svi koristili, ja je kritikujem, ali tako to je otpad zapadne Evrope, pa se mora se sušiti da se prodaje. Ona je izuzetna, ali kao dodatak, a kada ona fermentiše, stvara mlečnu kiselinu. A mlečna kiselina je bitna nama u ishrani, ne u mišićima. U mišićima se stvara kad radimo sport, a nema kiselika, pa zato moramo magnezijum i tako dalje. Znači, dajmo da vidimo šta je to kefir, zrna kefira. Koje je to kiselo mleko? Probiotičko mleko se malo teže pravi od klasičnog kiselog mleka, ali mi možemo i klasičnim kiselim mlekom podstaći rad debelog creva da stvara probiotik. Pa zašto mi ne koristimo, na primjer, evo sad su uglavnom jogurti sa malinom skupinom, pa ima pektina. Pa taj jogurt omogućava u crevnoj flori da se stvore normalne uslovi rada debelog creva, da ne govorimo o sitnicama. Dobro radi, sad nije bitno koje su sva ta poboljšanja, bitno je da je redovna stolica, da se dobro osjećamo, da imamo energetiku. Šta to znači? Zdrav organizam može da izdrži i 20 i 30 sati bez hrane. To ne znači da on svaki dan treba da gladuje. Mi sad imamo agrofagiju i to nije loše. Za zdravije osobe, oni koji su narušenog zdravlja, mogu da imaju jake posledice. Znači, moramo da vidimo presek stanja na kom smo nivou, da bismo znali kako ćemo sa ishranom, pogotovo za mlečne proizvode koji su i tekako bili značajni i bit će značajni, mi možemo njih doterati. Pazite, upravo sam malo pre naglasio, kuvamo mleko sa sparanaćem ili sa nekim zelenim, sa prazim lukom. Prazi luk je izuzetan, ima azot monoksid. I on ima malo oksalata i svo, da kažem, zelenje ima oksalata. Pa mi ćemo sa malo mleka to uzeti i raditi. Pa mi smo pirine... Tako su nekad naše bake pravile ispanač sa mlekom, onako ga... Mleko je onda proizno brašno, stavite da se ugusti, eto vam kašica, neka dodate neku šmek aromu koju voli, da li neko voli ljuto i tako dalje. Vidite, mi te prirodne salicilate koji ima sve prirodno gajeno, voće, povrće, šumski plodovi, oni moraju da imaju odbrambenu sposobnost ka promenama, klimatskim insektima i tako dalje, i oni u sebi stvaraju višak, da kažem, salicilne kiseline, aspirina. I oni utiču na razređivanje krvi, na balans reologije krvi. Ne moram da pijem aspirin svakog dana. I zato nije loše ljuto, biber, da kažem, onda celer, različiti začini i divlje jabuke su značajne, zatim kupine, maline, mitrine ne koristimo, glog. Mi više volimo čajeve, tako, kultura, što je lepo, ali to je toliko minorno da ne može da pokrene organizam. I u tom smislu hoću da kažem da mi treba, evo, naglasio sam ren i mleko. Pa ima li lepše od tog rena i mleka? Tu nema laktoze, nema govora. Pa da li ima? Dajmo ispitajmo. Sad imamo aparate uređaje. Da vidimo da li ima laktoze, ali od čega intolerancije? Da je laktoze ili je hormon? Estrogen višak u mleku, razumete me? Ali mi tako ovako interpretiramo, u stvari, umerene količine su kvalitetne. Mi imamo zašto pirotski kaškavalj koji je ekstra kvalitetni? Zašto tu peglanu kobasicu bili? Leskovačko rošti meso ili neke druge, dimljeno meso da zapadnu Srbiju dimnu, to je milina. Nećemo ga dimiti, stavit ću ga na Vlasinskom jezeru, da se suši, stavit ću ga u Ivanjici, bilo gde i dobit ću ekstra kvalitetno pršutu, koja je dosta skupa, pa neka neko kaže da je to štetno. Mislim, da, kad jedemo kilogram. Ja i vi, kad bismo pojeli, popili 5 litra vode ili 10, da li bi bili živi? Ne bi bili živi. Upravo ste. Zato mislim da, zato kažem, balkanoterapijom imamo bundeve fantastične, pazite, koji su, jer sve što raste na lozi, pa grašak je genijalan. Većina ljudi ne voli grašak. Na proleće ja slučajno sam ukapirao. Mlad grašak, onaj sladak, u mahuni izdinstamo na pari. I on je slađi od kukuruza šećerca. Zašto ne jesti kukuruz šećerac umesto hleba sa nekim laganim obrokom? Za vegetarijance. Mogu ga i propržiti u ulju, sad poste mnogi, pa žele opet neku nadopunu. I u toj nadopuni mi previše ugljenohidratne hrane koristimo. Upravo to je problem. Na neki način poremetimo metabolizam. To je najveći problem, da. Evo, kad ste već pomenuli balkanoterapiju, malo približite slušalcima šta je to balkanoterapija, šta ona predstavlja i kako se primenjuje. Ja bih je nazvao filozofijom načina življenja, kapacitetima ovog podneblja, koje uključuje ne samo ishranu, nego i spavanje. Da li je spavanje u sobi, da li mi vetrimo sobu? Ranije smo, jel tako, posteljinu vetrili. Otvori se prozor, sad smo sve zadihtovali, štedimo energiju, jel tako? Da bi kiseonik i gasovi, da dođe do ventilacije na neki način prostorije, spavaća soba je veoma bitna. Zašto sam rekao filozofije? Balkanoterapija podrazumeva da mi laganim promenom načina ishrane vidimo red veličina opasnosti za naš organizam. Da li smo mi previše u opasnosti ili malo? Ako smo malo, mi ćemo promenom ishrane, post je to rešiti, mi ćemo već posle posta biti zdraviji. Ali ako mi imamo stalni problem, loše spavamo, imamo svrap po telu, stalno je suva koža, slabi nokti, zatim moramo da spavamo posle obroka i stalno smo gladni, pazite, prevelike količine tečnosti pijemo. Ima tu još jedno 30-ak pitanja koje sam ja nazvao mapom organizma. Na osnovu toga utvrđujemo red veličina opasnosti i onda kažemo mi ćemo kroz balkanski sistem uvesti balkanski sistem elemente čišćenja, da li je to pijenje gline, medicinski aktivni ugalj, zeolit neko koristi, tako dalje, zašto da ne, oblici čišćenja, zatim da vidimo koja je to balansirana ishrana ovog našeg podneblja, uvesti balansiranu ishranu, ne mora to da bude samo sveže voće i povrće, pa izaziva gasove nadimanje, neke druge probleme. I treći problem je, odnosno treći deo sistema balkanoterapije je potapanje u kadu u odgovarajući rastvor. Mi znamo da su banjske terapije svuda u svetu bile kvalitetne i Japan ima tradiciju da se svake večeri malte ne potapaju u odgovarajuće rastvore, ne u čistu vodu. Ja sam odradio kupko neki sa morskom solju, sodom bikarbonom, sa jednom aromatičnom soli. Mi možemo omogućiti da koža kao najveći organ tela preuzme funkciju uklanjanja toksina koji jetra, žučne soli, kiseline koje debelo crevo nije uspelo stolicom, koje nismo uspeli mokrećom, koje nismo uspeli znojem da izbacimo. I to potapanje u kadu pre svega eliminiše toksine, najkvalitetnije, postiče energizaciju i trening za proteine termičkog šoka. Sad sam pomenuo, pa šta je to? To je to kad smo mi u bilo kojoj opasnosti. Da li smo pojeli nešto? Pa imamo trovanje, organizam koaguliše krv. Da li smo se uplašili? Pa dolazi do koagulacije u ćelijima, znači umrežavanje. Kao limontus kad ubacimo u mleko, ono se zgruša. I u tom trenutku proteini termičkog šoka kažu no, ne smeš se toliko zgrušati, ja ću polako taj fenomen odložiti na duže vreme. I proteine termičkog šoka treba trenirati i za sportiste, za sve koji imaju visoke napore ili koje su bolesni, preležali su neku bolest, imaju problema, opadanje kose, otežano disanje i tako dalje, pogotovo pluća su sad meta savremenih agenasa, mora se na duži vremenski period do nekoliko meseci voditi računa o svemu da bismo podstakli i rehabilitovali rad pluća, pogotovo ova opadanje kose vezano sa gvožđem, pazite, nije samo organski silicijum kao što sam ja mislio, odmah da vidimo pa tu je tiroida, pa tiroida je odnos kalcijum i kalijuma, aha, nama je kalijum i kalcijum u višku, kalcijum, u manjku kalijum i onda tiroida lošije radi. Čim ona loše kao energetska žlezda radi, mi ćemo imati ove probleme, opadanje kose posle savremenih agenasa ili nekih drugih problema. Znači, to je suština da to potapanje kao treći čin ove terapije, znači elementi čišćenja, elementi balansirane ishrane i elementi energizacije. Da li može ukratko savjet kako napraviti tu kupku za potapanje? Kupko ima, kupko se koristi pola litra, to je emulzija, kao što se kraljica potapala u mleko. Tu treba odraditi dijelektričnu konstantu, malo je, da kažem, ta tehnologija uslovno složena, na bazi gline je, stavimo pola litre kupka, kilogram morske soli, šaku sode bikarbone, obične prehrambene koje kupujemo, možemo dodati aromatičnu sok koja ima magnezijum ili bez nje, a možemo i neko lišće. Ranije su lišće oraha dodavali, pa su kuvali čaj u 10-20 litara, pa su taj čaj sipali u kadu i na taj način vršili detoks. Ali najbolje je emulzija. Zašto? Mleko bi bilo najkvalitetnije, odgovarajući. Ako ima korona, teško nama, potapalo mleko. Da li u jogurt ili mleko, to treba da vidimo, naučno da istražimo, da li je. Ali mi pravimo emulziju zato što je koža masna i da bi ja iz kože mogao da izbacim toksine koji se tu nakupili. Onda ću morati da odradim rastvor, ja ga popularno nazivam plodovom vodicom, pa je neko u nekim komentarima govorio, a gde ima plodove vodice? Znači, pravimo rastvor koji je sintetički napravljen od gline, prirodnih materijala, napravljen, ali sličan je plodovoj vodici koji omogućava provokaciju kože, da iz kože možemo izbaciti toksine, da koža može usvojiti magnezijum koliko joj treba, a kad popijemo mi ne znamo koliko nam treba. Bubrezi će možda imati problema sa viškom magnezijuma i tako dalje, ili pre svega nadubržne žlezde. I na taj način tim potapanjem radimo energizaciju organizma, obezbeđujemo visoku produkciju biohemije sna, duboka sna. Faza sna je bitna, to je za terapiju bitno, zato su naši koristili slamarice. Mi smo sad heljda jastuk bio jedno vreme popularan i gotovo, to je naša popularnost. Umesto mi da našu struku nauku uvrstimo, imamo savremene prirodne polimere, imamo slamu, imamo biljke, trave, tako da. I od njih možemo napraviti slamaricu koja rok trajanja godinu dana, 2 godine, izbacite. I to je po meni nešto što može da se odradi, ali mi stalno izbegavamo. Mi smo izbacili, jel tako, perjane jastuke, ne valja to, stvara grinje ovo, opasno, morate čistiti. Pa ljudi moji, tu gde su noge, gde su naši organi, reproduktivni organi, tu je glava, tu su najviše mikroorganizmi prisutni u posteljini. Posteljina treba se pere i tako dalje. Međutim, kako su se prali oni ljudi koji nisu imali vodu, vojska? Pa pepelom. Pepelom se praškao bukvalno i bio večito zdrav, nije se uopšte kupao. I zato sada, kada govorimo o balkanoterapiji i taj pepeo koji je korišćen i za higijenu, i za đubrenje, on je korišćen i u vodi, pa su prale kosu, kažemo, žene, ali su ga stavljale, taj ekstrakt pepela, u recelj, to je slatko od slatkog vina koje se ukuva sa pepelom. Tu se dodaje kockice bundeve koje su prethodno bile ili u kalcijum kloridu, to je hidroksid, oprostite, kalcijum hidroksid su imale kreć, sad koristimo u savremenim uslovima. Pazite, tehnologija ove povrća da bi krastavac, paprika bili hrskavi kad ih jedemo, mi ih potamo u kalcijum klorid koji je tekako u tehnologiji dozvoljen. Sirište se pravi od kalcijum klorida i kalcijum klorid je kao ne samo za sneg koji se koristi tehnički, on i tekako ima nutritivnu značajnu ulogu, a mi uopšte ne pominjemo u nekim našim nastupima i tako dalje. I kalcijum klorid se koristi za proizvodnju sirišta, pored ostalog. Znači, mi možemo u balkanoterapiju proširiti, kao što sam rekao, kečap od šipurka, hoću šipurak, hoću po osobi 30 do 50 kilograma višnje da pojedem, pa kako? Pa da li preko soka, da li preko pekmeza, da li preko kolača nekog našeg, preko pite sa višnjama. Pa ko kaže da je pita od višanja loša? Ako ja to umereno imam. Pa nutricionisti kažu da je šećera loša. Pa molim vas, ja kažem, taj šećer su vekovima koristili, ne vekovima, ali ovih 100 godina su koristili. I nije bio problem. Ako ja šećer, ali pazite, ako ja koristim veštački šećer na tren, on je 100 puta opasniji, ili koristim, pazite, ako mi uzmemo bilo koji veštački zasladivač, makar bila priroda neka, ajdemo da ne pominjem biljke koje imaju šećera, koje stano favorizem, naš mozak dobije informaciju, pripremi enzime za preradu šećera. Kad dođe taj prirodni šećer, ne samo veštački, u tankom crevu nema šećera. Pa vi zakažete sastanak, a ne odete na sastanak. To je prevara. Da. A šećer u manjim količinama, čak se kaže, deca koja vole slatkiše, da jedu mnogo mesa, mora slatkiše da jedu. To je preporuka Nemačkog udruženja za nutritivnu ishranu pre 20 godina. A pazite, oni imaju istraživačke timove, a mi imamo kurseve za nutricionizam. Mislim, žao mi je, ali mi moramo mehanizme izučiti da bismo mogli da kažemo zašto da ne, kako da izbacimo beo šećer, da koristimo šećer za domaće sokove, uvek koristimo šećer. Ali umesto, ako pravimo domaći sok od višnje i stavljamo, primer radi, na 10 kg, 5 kg šećer, stavit ću 2,5 kg šećer, to ćemo pasterizovati, sad je pasterizacija u savremenim, da kažem gospođama, moja supruga to sad uradila, u mašini za pranje suđa, ona se tako podesi da mogu 20-ak tegli da stanu i onda se ona uključuje, odradi i izvrši pasterizaciju bilo kog, da kažem, tog naše zimnice, da li je to sok, da li je kompot. Napravili smo i kompot od grožđa bez semena, što je interesantno. Znači, mi možemo inventivnošću, evo i ovim našim savetima, podstaći ljude da organizacijom, nisam protivu i te hrane koju kupujemo, ješćemo i nju. Zašto? Pa poješćemo i slatko i neki keks koji je značajan, koji ima aditiva, pa mora da ima aditiva. Ali to je, samo treba smanjiti količinu i ne vršiti, pazite, ako ja vas plašim stalno opasno, vi ceo dan ako mislite šta treba da jedete, bolje da ne mislite. Da, to je veći stres nego da jedete to. Upravo to je sad, ali pazite, to je naš period u kome živimo. Imali smo gvozdeno doba, bakarno doba, znate, sad je ovo savremeno, informatičko doba, pazite, marketing doba, informatika, komunikacije, sad možemo dobiti sve što želimo preko interneta, pazite, samo je pitanje da li umem to da nađem. Dok što je dostupno, najčešće ogroman broj radova, istraživanja, YouTube kanal, evo vidite, Turci šta prikazuju na YouTube-u, sve zimnice, kako se prave sva jela, ima i naših veoma uspešnih, kvalitetnih, prema tome deca će živjeti u tom savremenom dobu i oni moraju biti osposobljeni da preko interneta komuniciraju prave projekte, rade preradu. Ja sam zaboravio na kamen naš, kamene kuće, spavaću sobu. Zašto mi u zgradama ne napravimo, da nas ministarstvo zaduži, molim vas, napravite mi pločice koje će regulisati vlagu u prostoriji. Mi imamo klima uređaj, to nije kakva klima, to je rashladni uređaj, on smanjuje vlagu i curi stalno na crevo ona voda, to nema veze sa klimom. To je sistem hlađenja ili grejanja. I dajmo, mi u prostorijama možemo staviti pločice, to smo u Danom štatu kad sam bio, da se opcijne procese radili, napraviti materijal koji će, kao nepečene pločice od gline, nepečene, koje će upijati vlagu kad je u višku, kad je u manjku, ona će ispustati vlagu. I na taj način mi ćemo obezbediti kvalitetan boravak, u dnevni boravak, je li tako? Spavaća soba koja je veoma značajna. Spavanje je trećina života. Mi o spavanju ništa. Moramo i tu malo da vidimo kako urediti. Šta to znači? Pa 2-3 sata treba da prođe od večere da bismo mogli da legnemo u krevet i da podstaknemo organizam na bolji rad. Malo pre ste pomenuli, kad smo pričali o balkanoterapiji i toj detoksikaciji i sportiste kako bi mogli da primenjuju to, pa evo jedno pitanje, jedan od naših najpoznatijih sportista i možda najboljih sportista u istoriji je upravo promenom ishrane počeo da postiže sjajne rezultate, to je Novak Đoković. Vi igrom slučaja znate dugo godina doktora Četojevića koji je tada radio sa njim. Da li možda nam kažete nešto u vezi toga? On je promenio način ishrane, izbacio je neku hranu koja mu je stvarala ili alergije ili intoleranciju, kako ste malo pre rekli, koja je bila zagađena hormonima. Da, sa Igorom sarađujem već 20 godina i pozdravljam ga ovom prilikom. Sarađujemo par puta godišnje kad dolazi, vidimo se. Meni je značajno, ja Đokoviću treba skinuti kapu na svim nivoima. On je prvo čovek, rođen je, i nezavisno od njegovih daljih razvojnih puteva, to se rađa kao što je, stalno ga poredimo sa Teslom, da pomenem i Pupina. Đoković ima stalno neke treninge, on nema vremena 6 meseci da posveti nekom pražnju i on je morao da pristupi nekom racionalnom pristupu promeni isgleda i da bi mogao da deluje, da radi. Ne može on sad da se izoluje i da ne nastupa na nekim turnirima. I u tom smislu svakako da je on uspeo, bitno je jedno za sportiste, nezavisno sada Đokoviću skinuo... E pa to, kažete šta je za sportiste najbitnije? Pazite, sport stvara slobodne radikale. Znači, ako ja sam džogirao svoje vremeno, amaterski mali maraton, veliki maraton i tako dalje, i značajno je, ako ja stvaram slobodne radikale, kako te slobodne radikale da neutrališem? Šta posle? Ne mogu ja posle sporta da sedim. Meni je drag i Novak Radulović, Novak je čestito, znaju se njih dvojica, bokser naš, čijeg oca Srđana znam, dolaze kod mene. Ja kažem, moraš da trčiš 90 minuta, da boksuješ 90 minuta i 90 minuta da trčkaraš, da se odmaraš. Znači, mi moramo za savremene uslove, bez odgovarajućih dopunskih zabranjenih sredstava, dopinga, što rade, stvoriti takve amonijak kiseline, minerale, vitamine, koji će s jedne strane omogućiti da ja mogu 6 sati, Đoković 6 sati 7, to je specifično, to je nepredvidivo, ma on psih upravo jači, po njegovoj porodici skidam, treba skinuti kapu i odati priznanje. Ona porodica izrodila Đokovića i odnegovala i sve ovo što se radi. Znači, veoma je bitno za sportistu koju vrstu hrane da uzimam, da ne angažujem previše energetski organizam. Bavim se takozvanom frekvencijom i entropijom organizmu, kao termodinamičar. Znači, što laganiju hranu i celulozu koja može da mi tu hranu polako deponuje, kap po kap. Apropo, pravim sad jednu ekskurziju, kad smo u vezi mleka. Stari naši su mleko solili i potapali hleb, drobili hleb i pojede to mleko drobljeno ujutru i ceo dan radi na njivi. Ništa ne jede. Zašto? Zato što natrijum i soli onemogućava bržu kazeinaciju i mleko se sporo prerađuje u organizmu. Vraćam se na sportiste. Sportisti mogu uzimati šećere, mi kažemo tu je urma i tako dalje, banana, koncentrisane, imamo naše suve šljive, pazite, našu suvu krušku, sušenu krušku, su koristili za konje trkačke svoje vremeno i to je bilo skupo, 100 maraka u ono vreme kada sam se zanosio takvim jednom proizvodnjom nekih prijatelji su mi se javljali. Znači, mi suvu krušku uopšte ne koristimo. Suva kruška je genijalna. Eto, zašto da ne napravim miks neki koga će taj sportista uzeti? On će prvo imati izdržljivost, moram da hranim mozak fosfatima, moramo to da imamo, jer u sportu nije samo fizika, mozak radi. Kolektivni sport, to je individualni sport, bilo koji. Ja sam obožavao Bruce Lee-a, mislim i dan danas se stvarno, uvek sam posle nekog filma u 10, u 11 noću trčao, pa sam, zaboravim koliko sam kruga trčao, pa sam bacao neke štapiće da vidim koliko sam kruga otrčao oko stadiona u Leskovcu, koji se trenutno gradi, novi i tako dalje. Ja bih za sportiste, veoma je to značajno, veoma je bitno, pazite, ogromnu količinu kiseonika u nosu. Pa njihova pluća su upravo trećena. Oni su rizična grupa sad za ove probleme koje sad imamo. I mi se čudimo zašto sportista i taj nastradao. Pa moramo da vidimo zašto je nastradao. Znači, sportisti, pogotovo ako se bavi plivanjem i pliva u bazenu sa hlorom, on će biti rizična grupa hloru, ogromnu količinu unosi disanja. Iako je on snažan, moćan i tako dalje. Znači, mi moramo njih čistiti od viška hlora, moramo naći metodu šta da radi, da bi šta da pije ili neke druge oblike, da bi mogao da eliminišem višak hlora koga utišem, ako je to plivanje. A postoje i sada već se rade sredstva bez hlora za dezinfekciju bazena u kojima bi se kupali i tako dalje. Za sport dalje, sport ne treba da stvara veliko znojenje pri visokom opterećenju, veliki gubitak vode. Ja moram vodu da unesem. Ako ja unesem previše vode, litar vode da prođe bubrezima, mnogo treba krvi, a ja nemam krv da bi samo se bubrezi igrali tu da vide, nego meni treba krv za ceo organizam. Kao što kad se najedemo, krv dođe u želudac, nama nema, mozak nama se spava. Mi legnemo da spavamo, ustajemo kao prebijeni, jer mozak nije obavljao funkciju sna, biohemije sna. I to su te, da kažem, ti problemi, šta treba sportisti da rade. Prvo, obavezno posle fizičkog napona, relaksacija, obavezno tu je. Tu je sada... Nekada se radilo potapanje u led, zbog proteina termičkog šoka, da ih treniramo, znate. Međutim, ne znam kakav mu je kardiovaskularni sistem, možda oslabljen pa će imati. I zato ja uvek plediram kada se organizam ohladi, da posle toga ide potapanje i masaža. Znači, potapanje u kadu, sat vremena, u odgovarajućem rastvoru, posle toga dopunska masaža, da bi sve to što je nastalo u organizmu kao posledica produkcije, jer organizam ima jako burno sagorevanje, stvara višak slobodnih radikala. Mi ćemo antocijane i tako dalje, davati neke komponente, ali one neće imati tu funkciju. Energizacija je i tekako potrebna. Energizacija podrazumeva i hlađenje i grejanje, pre svega grejanje organizma. I onda masaža da limfne čvorove koji su nakupili te toksine, koji nisu mogli da budu izbačeni za tako kratak vremenski period. Ja sada sticam okolnosti sa mojim doktorantom, radimo phase change materials, materijali sa faznom promenom. Sada me interesuje u krvi ovaj holesterol kad dođe do koagulacije, do zgrušavanja. Da li ja to mogu odložiti na 2 sata odgovarajućom ishranom ili odgovarajućim prirodnim sredstvima kao što se izvodilo u pojedinim fazama razvoja ljudskog roda. Postojalo je, nekada naučno nije bilo dokazano, ali se pokazalo u praksi ispravno. Prema tome moramo uvažiti i te neke metode koje su se pokazale ispravnim, ali mi u nauci nismo to dokazali. To je već nešto što je značajno, pogotovo za sportiste. Meni je Velibor Dimitrijević, divan prijatelj, karatista, koji je u Atini već 35 godina, evo tu je njegova knjiga, 2 godine je koristio program koga sam radio i onda smo trenirali sklek na jednu nogu. Pazite da čučanj na jednu nogu ili stav na glavu i tako dalje. I meni je drago da osobe mogu i u 70. i u 80. godinama održavati dobru psihofizičku kondiciju. Psiha ide sa fizičkom. Ako smo mi, zato kažem, analizu glasi kose za sve sportisti. To treba da imamo mi uređaj u Srbiji. Imamo ih, ali trebamo ih sertifikovati. Beo Lab radi preko Londona i tako dalje. Veliki, zašto? Odmah znamo šta je, koji je element u nedostatku. I onda ćemo težiti razvoju organizma kroz odgovarajući sistem. Mi uvek idemo parcijalno. Uzmite oligoelemente, minerale, dopune, ulja i tako dalje. Sve to ok. Prošao sam kroz faze, a mislim da integralni pristup stvara veću verovatnoću za oporavak organizma. Nikada ne treba govoriti obećanja, znate šta, mi ćemo to srediti, to je lek i tako dalje. Ne, ovaj sistem možda prevagu ka isceljenju, sistem promene vrednosti kvaliteta življenja kroz elemente ishrane, kroz elemente energizacije, kroz elemente čišćenja ili takozvanog detoksa i kroz elemente najbitnije ta balansirana ishrana. U svemu ovome ja mislim da mi možemo od graška pasulj fermentisati i imati zamrznut fermentisani pasulj kad ga skuvate da nema problema. Nisu samo u pitanju gasovi. Gasovi imaju jake posledice na rad probiotičke bakterije u debelom crevu. Nezavisno da smo mi popili probiotika. I sada apropo probiotika. Dokazano je da novorođenčad ako uzimaju probiotike, to nije dobro. I zato se sad razvio, evo, 21. godina u naučnim radovima i postbiotici. I upravo radim na tim postbioticima, to znači da ne jedemo pčele da bi dobili med, nego jedemo med. Znači, gajimo bakterije, one stvaraju proizvode, bakterije ubijamo, a ono što su stvorile bakterije je esencijalno kada konzumiramo. Ne moramo umarati naš sistem žlezdani, hormonski, da bi usvojio te elemente, nego će biti lakše usvojivi. Evo, profesore, za kraj da možemo da rezimiramo, znači ishrana, energizacija i čišćenje organizma su 3 bitne stavke kako možemo da vodimo zdraviji život, da imamo zdraviji pristup životu. Ja mislim da je to baza bila uvek i Sokrat, Sofokle, Arhimedi, kad čitamo istoriju i pratimo, uvek je taj holistički pristup. Mi vidimo čajeve, biljke ili samo minerale ili samo neke dopune i tako dalje. Da, mislim da integralni pristup stvara veću verovatnoću u ovim savremenim uslovima. Pazite, za zadnjih i 15 godina možda par hiljada supstancije ušao u lanac ishrane preko aditiva, konzervanasa nekih, da kažem, mi stalno pričamo emulgatora i tako dalje. Profesore, hvala vam puno na ovom gostovanju, bilo je jako zanimljivo i brzo je nekako prošlo, tako da ćemo onda s proleća napraviti opet jedno gostovanje i možda doći kod vas tu u Niš da vidimo kako se vi bavite zdravim pristupom ishrani. Zahvaljujem se na pozivu i nadam se u skorom viđenju i druženju, naravno. Druženje je veoma bitno jer kroz druženje se kvalitetnije razmene informacije. Da, i da možemo da probamo tu zdravu hranu na licu mesta. I zdravu hranu, zdravo vino i sve ostalo što ide uz to. Da. Hvala vam puno. Da.